Neispričana priča, stradanje po Jovanki Tito, Jugoslavije, Jovanka Broz, od prve drugarice do državne udovice. Istorija koja još uvek traje. Sa nama ovog jutra Joška Broz i Jovanka Čolak. Dobro jutro. I istorija koja zaista još uvek traje i to je tema o kojoj se uvek priča. Ali istorija i kontraverza. Mislim, retko koja osoba je takve kontraverze izazivala u javnosti kao što je Jovanka Broz. Mislim, vezano za njen odnos sa Titom, sa službama bezbednosti, sa vojnim vrhom Đokom Jovanićem, o njenoj ulozi u smenjivanju Rankovića. Toliko toga se pripisuje Jovanki, a na kraju nekako umrla je zaboravljena. No, nije zaboravljena, ali je jedna stvar simptomatična, da sve te serije koje se prave, prave se nakon određenog vremena, kada 90% onih koji bi mogli da pričaju o tome više nema. Znači, o Jovanki možemo da pričamo sve najbolje. I to su priče koje šire, ja ne znam zašto im to treba uopšte. U stvari to je udarac na ulogu Tita uopšte u ono vreme. Hoću da pokažu da je bio opkoljen sa agentima, da je bio ovo što ne može da prođe. On će ostati najpopularnija ličnost još 100 godina. Da, ali nikako ne treba zaobići činjenicu vezanu za smenjivanje Rankovića, gde se apostrofira, gde se Jovanka apostrofira da je ona pronašla prislušne uređaje, da je ona Titu sugerisala da se otarasi Ranković. Nije ona, sigurno to je sve maslo Steve Krajačića koji je Rankoviću rekao da treba nešto postaviti zato što se radi o starijem čoveku, da bi se imala neka kontrola što se toga tiče, ali je Ali da bi se verovatno dovela braća Mišković na glavne službe bezbednosti. Pa dobro, tu su i Miškovići bili, tu je bilo dosta ljudi koji su se... Pa nisu bili jedan načelnik vojne, a drugi civilne službe. Civilne, jeste, jeste. To je ovako malo paradoksalno i nije bilo uobičajeno. Jedna je stvar to što su ljudi okolo bili oni koji nisu bili privrženi uopšte tom sistemu. Ako ćemo uzeti na to da je Dolanc agent Nemačke obaveštajne službe, da je školovan za to. Počnemo reći da je Ljubičić čovek koji je izdao uopšte ideju o Titu i ovo ono, to je dokazao i posle smrti, odmah kad je nakon 6 meseci rekao to je, kaže, bio jedan senilan starac. A 77. godine u septembru mesecu u Natari kad smo bili, pričao je kako taj čovek ima memoriju. Pa dobro, došlo je vreme da promeni ćurak i da ga okrene naopako. Pa samo da bi se, sve ovo što se radi, radi se da bi se neko dodvorio vlasti. Koje vlasti? Bilo koje je posle toga bila. A to su sve potomci iz tog vremena. Pa sad peru ruke. I sad peru ruke. Da bi se nekome dodvorili. Nije to Ljubičić izjavio tek tako. Nego da bi se ubacio u politiku što je uspeo. Kako može jedan general koji je bio general armije da traži da ponovo ostane u politici? Pa svidjelo mu se. Ali glavni kamen spoticanja praktično u tom državnom vrhu bio je koncept Jugoslavije. Ranković je bio za centralizovanu državu, dok Kardelj i hrvatsko rukovodstvo su bili za labavu federaciju, koja im omogućava, što je i ustavom iz 74. i omogućeno, da se izdvoje i da se osamostale. Pa sve je to počelo sa ustavom iz 74. godine. I ustav iz 74. godine je napravljen... Ali da bi se napravio ustav, izvinjam se, da bi se napravio ustav, trebalo je prvo skloniti Ranković, 66. Nisu oni tu mogli, tu se Tito pitao, međutim, taj ustav je stajao 10 dana kod njega na stolu, on nije teo da ga potpiše. Potpisali su ga Kiro Gligorov i Mika Špiljak. Znači, bio je protiv tog ustava. I to je meni rekao u Ljubljani posle prve operacije, kad sam ga ja pitao, rekao, koja ti je najveća politička greška? Kaže, što nisam stavio veto na ustavi 74. Jer to je početak razbijanja Jugoslavije, u stvari. A početak i kraj.
početak i kraj. E da, sada kad pričamo o tom nekom ljubavnom životu, priča Jovanke Brozije nekada čini nam se onako u tom prvom delu kao i bajkovita od, rekli smo, prve drugarice preko, to se kaže, nesuđene prve dame, zato što je ona bila drugarica. Ona je, da, nije nesuđena, jeste, ona je bila jeste prva u dama. U ovom terminu, da, ali se tada nije koristio takav termin. Dobro. Kakva je Jovanka bila privatno? Sasvim normalna, prirodna žena, kao i svaka druga žena. Možda više malo ambiciozna nego obične naše žene, onog da kažem domaćice, ali Jovanka je u privatnom isto vodila brigu računa o svemu. Volela i da sprema, i da kuva, i da šiva, i da piše, i da priča, i da kontaktira sa porodicom, ljudima koji su joj dragi, familijom i tako dalje. Mislim, sasvim jedan normalan život je trebalo je se omogućiti, naše društvo posle svega toga što se dogodilo, treba je omogućiti jedan sasvim normalan život što treba jedna žena u nekim godinama, ne? Znači, sve one priče što smo zadnji puta čuli, te trebala se udati, te htela se udati, te koju je zaprosio, koju nije zaprosio i tako dalje, to su besmislice koje nemaju nigde nikakvog osnova za što se tiče Jovanke Broze. Ona niti je razmišljala o bilo kakvoj udaji posle Tite, niti bi se kad za bilo koga udala. To je 100% sigurna situacija. A sve ostalo je na jednoj ženi da rasporedi svoj život onako kako mora kad ostanete danas sutra sami. U jednom društvu kao što je naše, da vam nije omogućilo ništa, da vas je bacilo po strani, da vas je izolovalo, da ste sami morali da se snalazite od one nule, od one kašike koju ste trebali da imate, pa tanjura iz čega ćete jesti ili šerpi. Kad sam prvi put došla, bile su u toj kuhinji, u toj vili bile su ovako velike šerpe, ogromne velike šerpe. To je vjerojatno nekada se radilo za više gostiju ili... I ja kad sam vidjela te ogromne šerpe... Iz kasarne. I pitala sam, pa gde ti kuvaš? Kaže, pa nigde. Kaže, nema. Znači, nešto što je najosnovnije što treba svakom domaćinstvu danas. Tako su trebali i ti koji su je sklonili da razmišljaju kako će ta žena da nastavi svoj život. I mi pričamo nakon toliko godina o stvarima. A znate zašto pričamo? Zato da se to nikome više ne ponovi. Da, verovatno će biti sličnih situacija da neko dođe opet u takvu jednu, evo vidite, gospođa Marković kako je prošla, otišla je van zemlje, živjela svoje život, tako dalje. Kako je prošla Jovanka Broz, kako je prošao naš predsjednik Slobodan Milošević, kakav smo mi nacija, kakav smo mi narod, o čemu mi pričamo, ko su odgovorni ljudi za sve to, ti odgovorni koji su sve to napravili, gde su danas, jesu odgovarali za svoja dela? Ja ne znam. Pa nisu i za još mnogo gora nedela nisu odgovarali. Tako da. Ali ovo je nešto što se Jovanki pripisuje, da li opravdano ili neopravdano, to je velika ljubomora prema velikoj ljubavi, Titovoj ljubavi Davorijanki Paunović, koja je bila sahranjena u krugu Belog dvora. Pa jeste Davorijanka sahranjena tamo, ali Jovanka... Kažu da je to jako smetalo. Eto, i to su izmišljene priče. Jovanku nisu interesovale bivše žene, da budemo načisto jasni. Jovanka je njega volela i ta ljubav je, nažalost, već prešla kasnije i u paranoju. Ali ona je bila zadnji zid odbrane njegove. Ona je pištolj nosila u tašu. U Parizu je ispao taj pištolj bio. Ali onako veliki kako su prikazali. Mali pištolj. Ali je to jedna ljubav obostrana bila. Do zadnjeg dana dok se nisu rastali. Ja znam koliko je to njemu teško palo. A znam i koliko je Jovanki teško palo. Ali baš morao da se rastane. Ipak je on bio neprikosnoven u svojim odlukama. Bio je neprikosnoven u svojim odlukama zato što je par puta njoj rekao da ne sme da se meša u državnu politiku. To je bilo onaj eksces u Baru, kad je pruga Beograd-Bar. Bilo je par tih slučajeva i ovo je
prevršilo bilo sve. A u kom ekcesu se radi na toj pruzi? Pa kad su došli, u stvari kad smo došli u bar, ono je nešto počelo da govori, oni su rekao ti da ćutiš i slomi se tamo. On je bio takav. Pa dobro, to su neke, reklo bi se, uobičajene bračne razmirice. Pa jesu, normalno. On je njoj lepo rekao, ja to dobro znam. On je njoj lepo rekao, ti možeš što se tiče kuće i osoblja, to prepuštam tebi, a što se tiče politike, to nemoj da se mešaš u to. Eto, to je to osnovno. Pa 90% žena voli da se meša, osim u domaćinstvo i u ostale sfere života. Mislim, sad će nas napasti. Ona je bila ta koja je njega obaveštavala o mnogim stvarima. Mnogo je čula, mnogo više čuje čovek koji je sa strane, nego onaj koji razgovara sa nekim. O kojim stvarima ga je obaveštavala? Pa uopšte u svim tim, znači, uvek je bila tu prisutna. Ali očigledno nije joj baš verovao u potpunosti. Pa ne bi baš rekla da joj nije verovao. Pa da je verovao u potpunosti, ne bi se razveo. On je verovao njoj. Ne, ne. Bezuslovno je verovao. To su priče da on nije verovao njoj. On je njoj verovao, nego je samo jedna stvar postoji, što je on tu u cilju održavanja politike. Neke stvari je prećutao, neke stvari je rešavao. Vi mora da znadete da je Tito zadnjih 10 godina bio bolestan čovek. Mislim, to naši ljudi znadu, to zna i Joška. Pa da, znamo to svi. Da je bio pod raznim medikamentima, lijekovima, morfima i tako dalje. Znači, i rastanak Jovanke i Tita, verovatno, koliko sam ja upoznata, nije došao sa strane Tita, niti bi Tito to nikad odobrio da nisu bili umešani njegovi najbliži uži krug partijski oko njega. Oni su ti koji su to učinili. A ko je bio umešan? Da nije mogao da spreči. Nije mogao da spreči. Ako ste izolovani, ako su nju odvojili na jednu stranu, Tito bolestan otišao. Pre nego što su ju odvojili. Ne. Pa oni su to radili. Teško je bilo zato što su mu ovi punili glavu kako ona radi protiv njega, kako ona radi za strane obaveštene službe, kako ona... Da, sa Đokom Jovanićem, generalom Đokom Jovanićem priprema državni udar i takve su priče bile. Jeste, ali ako se to kaže da Đokom Jovanićem priprema državni udar, a znaju ti koji su to njemu preneli, da je ona sa Đokom Jovanićem iz čisto jednog bezbednostnog akcepta pravila jedan spisak najvernijih ličkih generala. I to njemu dao. I tu je puklo sve. Da li je među njima bio i Žeželj? Ne. Žeželj ne. Žeželj je bio čovek koji je ostao veran do zadnjeg dana. Ne, mislim na tom spisku verni generala, na to sam mislio, koje mu je dala Jovanka. Ne znam tačno ko je bio na tom spisku, on je to pocepao, bacio i tu je počeo kraj. Znači, ali verovatno da je bio i Žeželj kao ličan. Žeželj je jedan od najodanijih njegovih... Pa dobro, on mu je bio... A i Žeželja su smenili, pa i Žeželja su smenili isto iz tih razloga što je bio, pokušali su sve ljude, jedino čoveka koga nisu uspeli da odvoje od Tita, to je bio vozač Marko i Agbaba koji je do zadnjeg dana ostao, bez obzira što je imao i srčanih problema i svega, njemu je stari rekao, to se dobro sećam, posle tog srčanog udara, kaže, ja bi da se povučem, kaže, ti ćeš otići kad i ja. A čini se da ipak Stevo Krajačić je bio nezaobilazna figura u događanjima, svim bitnim događanjima vezanim za Tita. Mirođija u svemu je bio Stevo Krajačić koji je njega, koji je... Za koga kažu da je radio za Rusku obaveštenu službu? Radio za Rusku obaveštenu službu. On je bio veran, ali je napravio jedan gaf kad je rekao, Titu kaže, meni je Stalin rekao da te ubijem. I tu je dobio na veličini. Poverovao mu Titu. Poverovao mu normalno i mislio, eto, ko mene. A pitanje je da li je to uopšte istina. Pa zato kažem da... Pitanje je da li je to uopšte istina, ali je s tim on pridobio njegovu pažnju i poverenje i sve ostalo. I on je onda krojio sve okolo. Vedrio i oblačio. Vedrio i oblačio. Kakva je priča bila, ljubavna priča, ja uvek na tu, kao svaka žena. Kao svaka žena, vidite. Jovanke...
Broz i Tito. Eto, da se nisu umešali ti faktori, kakva bi generalna priča bila? Pa do kraja života bi bile zajedno, nikada se ne bi razdvojili. Šta je Jovanki najviše smetalo? Jovanka, mnoge stvari, kako da kažem, šta znači šta joj je smetalo? Nije joj ništa smetalo, verovatno je drugima je ona smetala. Drugi su smatrali, ona njima smeta, zato je sve iscenirano, sve napravljeno tako da bi se ona sklonila. I onog momenta kad su joj sklonili, imali su slobodan prostor da mogu manevrisati, da mogu odrađivati i njihove sprovoditi ono što su oni zamislili da mogu postetiti ne smrti, ne? Možda u našem... Oni je li strani faktor? Pa i domaći i strani faktori zajedno, verovatno, jer ne možete vi danas domaći faktor... Domaći su bili izvršioci radova koji su dobivali naloge od stranih faktora. To je, nažalost, u politici neizbežno. Bilo koje države male kao što smo mi. Tako da je... U svemu tome... To što da nismo bili mali. Pa i onda smo bili mali prema svetu i prema svetskim silama. Bez obzira što smo sad još manji, ali i onda smo bili mali. Jugoslavija je bila jedna sila velika na Balkanu, ali u svetu nismo bili velika sila. Ali u Evropi smo bili veliki, bila je to treća armija po jačini. Treća armija u svetu, jeste, da. Najbezbednija zemlja. Najbezbednija zemlja i tako dalje. Nisu se zaključavala vrata ni automobili. Moguće da spavaš u parku da te niko ne dira, samo da te pokrije. Pa dirao bi vas policajec koji najđe, pa vas dira. Pa da vas pokrije. Ja sad idem, dolazim kod vas i trči jedna žena i potaknu se jedan mladić i pobeže ispred mene, ne? I za njim trči žena i kaže, lovite ga, lovite ga, ukrade mi novčanik. Gdje vi to normalno negde u... Znači, grad je pun lopova, džeparoša, ne znate kako da se krećete, na koji način. To nije baš puno, dešava se to. U ono vreme mislim da je bilo jako manje i mnogo su ljudi bezbednije živeli. Znate kako, malo je drugačija bila i organizacija i policija i društvo. Sad kada bi se to vratilo, to bi bilo rušenje ljudskih prava. U ono vreme smo mi ipak imali drugačiju organizaciju života i rada. Više se davalo na našeg seljaka i poljoprivrednika, na ljude koji proizvode, koji donose nešto. Mi danas... Evo, imamo i sad određene subvencije. Uvozimo. Drugo su subvencije. Ko dobiva te subvencije? Pa dobijaju poljoprivrednici, mislim, sasvim sigurno da vam kažem, pa mislim, misle da preko veze dobijaju. Pa nemojte me, molim vas, ja sam bila 4 godine poslanik u Skupštini, ja znam... Pa verujem ja vama da ste bili, nego pre 4 godine nije ista situacija kao sad. Kao i sad, Boga mi... Evo, dodeljuju se i kuće mladima na selu i kažu da su uglavnom oni zainteresovani mladi, što je bilo interesantno. Dodeljuju se kuće izbjeglicama, izbjeglim i prognanim licima, isto po našim selima. Kako ljudi dolaze na spiskove tih kuća, ko ih dobiva i tako dalje. Ima tu mnogo stvari... Ne, postoji procedura, mislim, je vrlo transparentna ta procedura. Nademo mi da postoji procedura i ja jako dobro znam da postoji ta procedura. Pitanje je da li se ta procedura poštuje. Pa jeste vi primetili da se ne poštuje? Pa dobro, nije... Svuda ima malverzacija da se ne laže. Danas nije tema našeg razgovora. Ne, znam, pa vi ste započeli tu temu. Ali možemo i o tome, nije nikakav problem. Vi ste započeli tu temu, pa zato i pitam da li imate neka saznanja i da li ste obavestili nekog o tome. Naša saznanja koje imamo, radimo na tome da naša izbegla i prognana lica koje su na spiskovima, da trebaju da dobiju svoj smeštaj. Znači, ako imaju prioritet, ako su bodovani, ako ispunjavaju te uslove i zahteve, ne treba da ih se sklanja da budu, šta ja znam, koji po redu ili sljedeći, treba da im se dodeli ono što im treba. Isto tako mislim da je naša država napravila veliku grešku sa našim izbjeglim prognanim licima. Sve jedan prognani je porodica koja je došla u Srbiju, a među njima sam i ja jedna, mada sam ja 64. došla već u Srbiju, trebaju... Jeste prognani? Naša, pa jesam prognana, sam rođena sam u Lici, u Korenici. Ne, dobro što, nego... I dan danas mi kuća tamo stoji... Pa zar je bilo 64. prognanih Lici? Pa 64. sam došla na školovanje. To je opet jedan drugi period, ne. Ali naši ljudi koji su sad došli, sad uzmite, sagradili su kuće, na neki način su se snašli, radili vredno, i sad...
kako na koji način da se te kuće legalizuju, da se oformljaju, da su oni vlasnici kuća. To su pa i taj postupak je do te mere pojednostavljen samo ako se ne narušava... Taj postupak navodno sad ima datum do kad će navodno, se rešavati. Nije navodno, nego sasvim sigurno. Rešavaće se sad... I procedura je jako pojednostavljena, samo da ne narušava urbanistički plan, da nije na planu neke... Za mene bi ta procedura bila takva, na primjer, da svaki prognan je onaj koji je došao sa onog ognjišta na ovo novo ognjište dobije besplatno. Čitavu proceduru, znači legalizaciju svoju. Ja sam sad napravila kuću i treba da je legalizujem. Treba da priključim gaz, struju, vodu i sve ostalo. Mislim da bi država tu pomogla mnogo našim građanima. Pa samim tim što je pojednostavila postupak legalizacije... Drugo je pojednostavljenje postupka legalizacije, a drugo je plaćanje. Čega plaćanje? Aha, tih taksi. Tih taksi, dačbina i tako dalje. Jer oni koji su došli, oni su sve to ostavili tamo, na primjer. Pa nije država kriva što su ostavili tamo. Molim vas. Normalno da nije država kriva. Mnogo je tih koji su... Ne kažem da je država kriva. Juče, prekjuče, Linta u Skupštini postavio to pitanje i uopšte koliko ima i ovih koji nisu dobili nikakav smeštan, koji plaćaju stanove, koji žive u nekim stanovima koje bi mogli da otkupe. Pa imate puno oficira. Puno oficira. Koji nisu izbjegli, nego su bili do posljednjeg svog radnog veka verni armiji, pa su ostali bez stana i praktično na ulici. Nažalost, jeste tako. Nadamo se da će naše društvo sagledati sve te situacije i vidjeti šta se može učiniti pa kakvom pitanju. Tako da... Da ipak koliko toliko olakšamo tim ljudima kojima je, verujte da ima jako mnogo naših, ja mnogo ih poznam zato što verovatno i živim u jednom naselju gdje ima takvih ljudi kojima je nepotrebna takva pomoć. Evo sada sa ove vremenske distance, ako se analizira istorija koja je bila u vreme Tita, šta se sve promijenilo? Kakve su informacije sada i koliko se menja i kroji ta istorija u skladu sa vremenom koje dolazi? Menja se. Menja se zato što danas pokušavaju da rehabilituju neke koji su bili zločinci u ono vreme, da se ne lažemo za vreme rata. Sve ovo što se posle događa pod nekim izgovorom demokratije dolazi do toga da danas možeš da radi šta hoćeš. Ako nijedan novinar može da psuje mater predsedniku države, ako mogu da napadaju porodicu predsednika države, ako predsednik države nije zaštićen ili bilo ko od funkcionera, bez obzira. Je li to tada bilo nezamislivo? Nezamislivo, normalno da je bilo nezamislivo. Ja mogu da ne volim predsednika države, ali nemam pravo nikako da pričam i da ga psujem, niti da mu se mešam u politiku. Njega je narod izabrao. Institucija predsednika mora da se poštuje drugim rečima. I tada se znalo tačno ko si i ko vodu nosi. Danas se više ne zna ništa. Danas se ne zna, svako može da kaže šta hoće, niko ne odgovara. Gledam ovo sad, stalno se spominju Đilar, Šolak, ovo ono, ali oni nisu ljudi osuđeni. Tad si mogao da pričaš o nekome koji je bio osuđen pa da kažeš to i to. Znači, mnogo šta se izmenilo u tom pod nekim ciljem demokratije. Mislim da je najveća demokratija onda bila. Da. Gde si mogao da spavaš i u parku, gde si mogao sve, nisi smeo da psuješ rukovodstvo, a to ne možeš ni u strani. Nisi smeo ni da pričaš protiv partije. Nisi smeo da pričaš protiv partije. Znači, zašto u Engleskoj? Ajde, neko neka počne da priča nešto protiv predsednika ili protiv bilo koga od države. Može da ode u Hyde Park kada... Može samo i to da se popne na onu klupu i tu može da priča. Ako siđe na zemlju, gotovo. Odmah ga hapse. Znači, zna se red, valjda. Ali kod nas se ne zna. Kod nas može svako da radi šta hoće. I ne odgovara za to što je najgore. Da li je jedan krivični postupak krenuo uopšte od početka raspada Jugoslavije gde su neki potpisali za Kosovo. To su ljudi koji treba da odgovaraju pred zakonom. Mi ne možemo da menjamo nešto što su dogovorili, ali ako su već dogovorili, treba da odgovaraju pred svojim narodom za to. Niko ne odgovara.
Gospodine Broz, vi ste poslednje dane praktično proveli sa Titom. Šta vam je on pričao u tim svojim poslednjim danima? Vi ste do kraja bili sa njim. Pa, mi nikad nismo pričali o politici, osim to u Ljubljani kad sam ga pitao na brdu kod Kranja, kad je posle prve operacije one premoštenja, kad sam ga pitao koja mu je najveća politička greška u politici, kad mi je rekao, kaže, ustavi 74. ili kaže, to je razbijanje Jugoslavije, napravili smo od jedne partije šest, u stvari osam. Nije rekao da mu je politička greška smena Rankovića? Ne, on je to znao, on je to znao, nije mogao ništa, većina je bila za tu smenu Rankovića i to je sve bilo pripremljeno kako treba, kako su oni mislili da treba, Stevo Krajačić i kompanija. Međutim, on je, što se toga tiče, ostao, Ranković je ostao veran do zadnjeg dana njemu. Ranković jeste, to nije priča. Jeste, i ja sam i prošli put rekao da je on pitao mene šta radi Marko, ja sam otišao kod Marka pošto su kumovi, a Ranković i ja smo lovački kumovi, pošto me on krstio prvi put kad sam ustrelio vepra. I pitao sam ga, rekao, pita dedek, rekao, šta je s tobom, kako si, kažemo da se, kao, voleo bi da te vidi. Kaže, reci ti njemu da ja, radi njega, nije dobro da se vidimo. Kad sam ja to starom rekao, ja sedeo ovako, sećam se u kabinetu, ja sam ušao, rekao, pozdravio te Marko i rekao ti da je za tebe bolje da se vi ne srećete ovom. Kako je čitao, njemu su naočare pale dole i suze su mu krenuli. Kaže, kum ostaje kum i moj verni prijatelj. I jedan i drugi znamo šta je pozadina svega. I danas to pokušavaju da neki negiraju, da neki pričaju ovo. Ranković nikad nijednu stvar nije rekao, a mogu je mnogo šta da kaže. Žeželj nikada nije nijednu stvar rekao, a mogu je šta da kaže, ili je bio non stop tamo. Znači, ima tih par ljudi koji su ostali verni i dan danas i nažalost, više ih nema, ali zato i ove sve priče prolaze, narod gleda to. A zašto su ćutali po vašem mišljenju, i Žeželj i Ranković? A zato što su ostali verni do zadnjeg dana. Pa znam, šta bi... I Žeželj je smenjen zbog svoje privrženosti. Da, ali... Ranković zbog svoje privrženosti. I zbog Kosova, normalno. Da, to je sad njemu imputirano i... kao povod to prisuškivanje koje je bilo potpuno namešteno, ali kažem, šta bi on tu sad, mislim, i da je otvorio usta Ranković i Žeželj, samo bi neke tajne razvejali i bilo mnogo jasnije. Jeste, pa to je isto i ovan kada su izašli ti memoari koje je ona pisala, mnogo šta bi se promenilo. A šta se desilo s tim memoarima? To ne zna niko. To ne zna niko, ja znam. Ukradene su svaki put kad se napiše par stranica, dođu, provale u kuću i odnesu. Ne, nije nađeno ništa, ja znam, pošto sam bio u službi, par puta su upadali, preko noći je kucala, ono kad izađe negde ovo, onda su upadali služba, ništa nije nađeno. Ne zna se gde je to, pretpostavlja se da je to negde napolje iznešeno, da li je kod ove Indire ili kod Srima u Bandera Nike, ali nije se pojavilo, nažalost, to je nešto što je ostalo i dan danas tajna. Evo, napravit ćemo samo kratku pauzu, uključimo našu Svetlanu Stanić, ona je na ulicama grada Beograda, pa nastavljamo ovu priču. Vi ste u trenutku jednom rekli da ste najmanje pričali o politici, pa u nastavku ćemo vidjeti o čemu ste to najviše pričali sa Titom. Vidimo gde je naša Ceca. Ceca Vetrovito i dalje, čini nam se. Ceca, ne znam što da ti kažem, jako je hladno. Pokušat ću da vam prenesem sliku sa Novog Beograda, tačnije evo nas na nadvožnjaku u blizini Gazele. Vredne ruke radnika javnog komunalnog preduzeća Beogradskog zelenila zaista su vredni i spremaju žardinjere za zimsku sezonu, međutim vetar toliko duva, kažu meteorolozi, kad nema
kad ima vetra, nema oblaka. Jeste nam nebo malo vedrije, međutim, kiša je stala. Konačno je kiša stala, što ne znači da neće da nastavi svoj posao u toku dana. U slučaju da su vam topli radijatori u stanovima, u toku je provera funkcionalnosti radijatora, međutim, iz elektrana kažu u slučaju da temperature padnu ispod 12 stepeni, grejna sezona počinje tačnije od 15. Međutim, radijatori će biti i topli pre 15. oktobra. Automoto Savez, iz Automoto Saveza savjetuju da vozači, evo možete vidjeti da je pojačan saobraćaj na autoputu, iz Automoto Saveza savjetuju sve vozače da smanje brzinu, obavezno da obrate pažnju kad prolazi ispod nadvožnjaka preko mostova zbog vetra koji zaista ne prestaje da duva i tera nam oblake. Toliko za sada od mene. Ako ste krenuli negde do grada, obavezno ponesite kišobrane ili navucite svoje kamanice. Ovaj vetar će vam skvasiti garderobu, što nije dobro za zdravlje, a vi ostanite u zdravlju uz televiziju Happy. Osim kišobrane, ponesite i dobro raspoloženje, to je uvek nekako i najbitnije, onda nam i sve lakše padne. Evo, stali smo kod tog dela, rekli ste da ste najmanje pričali o politici. O čemu ste pričali najviše? U normalnom životu, malena, pošto smo sestra Zlatica, stric Miša i ja, bili kod njega nakon razvoda naših roditelja. On je interesovao šta ima u školi, šta ima ovo. Kasnije, kad smo pričali, pričali smo o raznim stvarima koje interesuju i mene i njega, a to je lov, na primjer, jer ja nisam hteo da idem u gimnaziju, on me naterao i otac. Dva razreda gimnazije sam ponavljao na kraju i otišao u Kraljevu šumarsku školu, što sam i hteo, jer to mi je bila. I onda smo pričali o svemu tome, znači o normalnom životu, o nekim pričama koje su dolazile do njega o meni. Ja sam bio nestrašan, voleo sam i da se potučem i sve ostalo, znači što svaki normalni mladić radi, ali pošto je imao dobro iskustvo sa mojim ocem, da su se razišli radi tih priča koje su bile i nije hteo da veruje Žarku, nego je verovao onima koji su i tu su se razišli. I onda kada smo prešli kod oca i kad sam ja razgovarao svaki put s njim, šta god da je bilo, jedan put je samo, prvi put je bilo to da je, meni su rekli, da kad su ti rekli, rekao ti slušaj njih, ja izađem, to je bilo u Dobanovačkom zabranu, izađem i odem u salon i uzmo flašu rakije i kad on dođe i pomiluje me po kosi, kaže jedan put sam pogrešio, više neću. I od tada samo me pita šta je to, šta je to, šta je to, ja mu kažem. Nemam razloga da krijem, jer ako mu kažem nešto što je gore da je istina, a nešto što je manje važno da je laž, on je to shvatio tako i mislim da je to posle igralo ulogu i kod mene u daljoj službi i svemu ostalom. I dok sam radio kod vojske, jedini akt koji Ljubičić potpisivo bez jedne reči je bio akt koji sam ja napisao. Jer sam bio direktor vojnih lovišta, znači, i tu smo, stari i ja, dosta pričali o svemu tome, znači o divljači, o lovovima, o druženju sa ljudima, kasnije. Izvinjam se, gospodin Čolak, u vašim kontaktima sa tetkom, ona vam je tetka, da li vam se žalila, mislim, na svoj status i na objektivno vrlo težak položaj u kome se našla? Normalno se žalila. Žalila se na status u kojem se nalazi, u kojem je društvo stavilo. S tim da je više puta pokušavala da dođe do određenih ljudi koji su u to vreme u našoj politici bili moćni da nešto učine. I praktično odlučivali o njenoj sudbini. Koji su i odlučivali o njenoj sudbini, a i ljudi koji su na različitim položajima koji su mogli da je pomognu, da su hteli. Tako da je sve to na kraju završilo, znate sami kako, na koji način.
spisi su nestajali, procesi o ostavinskim raspravama su nestajali po sudovima, danas se nalaze u jednoj ladici, sutra ih nema. Jedan sudija kaže, danas su bili kod mene, gospođa Jovanka, rekli su mi, jedni su mi rekli da vam dademo sve, drugi su došli posle pola sata, rekli su ne dajte joj ništa. Znači, bili smo u jednom neodređenom društvu da ljudi, ni sudije, ni niko nije znao kako, na koji način da se odnosi, a nisu ni znali da li sude po zakonu ili po nečemu drugome. U ovom slučaju kod porodice Broz nije se sudilo po zakonu, jer da se sudilo po zakonu, ostavinske rasprave su, traju mjesec dana nakon smrti pokojnika, trebaju da se završe. A vidite koliko to traje. Ni dan danas ostavinska rasprava još nije gotova. Znači, o čemu sad više pričati? Pričati o stvarima kojih nema, koji su pokradeni, koji su nestali, o stvarima koje se nalaze po kojim privatnim kućama okolo ili po ćoškovima u raznim trezorima, možda, ne znam gde se nalaze. Ali sve u svemu, sva ta situacija je i doprinjela da Jovanka jednostavno kad vas izoluju, kad nemate kontakt sa ljudima, kad nemate kontakt sa porodicom prvog tog perioda. Ja sam više puta kad sam došla, našla sam tetka Nadu. Tetka je Nada jedina osoba bila u kojoj je ono vreme Jovanka imala i poverenja i koja je vodila brigu Jovanki i ono što joj treba i što joj je donosila i hranu i sve ostalo. Znači, Jovanka nije opet bila prepuštena sama sebi, a možda bi sasvim drugčije završila i možda bi mnogo ranije umrla da nije bilo tetka Nade pored nje. Da. Nada nije vodila brigu o njoj, o njenom zdravstvenom stanju, o njenom i psihičkom stanju i svemu ostalo. Ne? Jer ako imate nekoga na koga se možete osloniti u takvim slučajima, onda vam je mnogo lakše da vam prođu ti dani da prelaze i prolaze i da drugčije razmišljate. S druge strane, Jovanka je bila strahovito uporna za ostavinsku raspravu. Jednostavno je željela da to se završi dok ona bude živa. Nažalost, ta želja joj nije ispunjena. Evo, ni dan danas još to nije gotovo. Naša država ili naše sudstvo ili već ko je nadležan za takve slučajeve, verovatno će imati posla, kad tad mora se završiti, jer ne možete vi to stavljati u ćošak, ali jednog dana će se morati izvući sve iz ćoškova, iz ladica, pa da se završi, jer postoje ljudi, deca, naslednici, a postoje i zakonske odredbe i obaveze države prema njima. Ne postoji zakon za porodicu Broz, to da odmah kažem. Da, ja. Jer po zakonu bar jedna stvar postoji, a to je ordenje koje je dobio, koje lepo piše o dodeli ordena, nakon smrti nasljeđuju naslednici. Ako ni to nije, ja razumem za ovo drugo, da nakon jedne ostavinske rasprave sudija presudio, niko ništa ne može da dobije, kad je završeno Joška Stanik, rekao šta je, kaže, svi su izašli, kaže, ja ne smem da presudim. Ovo što na ovim spiskovima, na papirima, pola nema. Nismo to pokrali ni ti ni ja. To je neko iz države koje je mogao da bude tu. Znači, ako je od 3.500 slika ostalo 700 slika, najboljih majstora svetskih, pa da ne pričamo o svim ostalim, filatelija, pa numizmatika, pa razni predmeti koji su ostali. Koja je procenjena vrednost tih umetničkih dela? Nema procenjene vrednosti. Nema procenjene, tad je bilo rečeno da je to negde preko 10 milijardi dolara. Jer samo ovaj Suvorov, orden Suvorova košta negde oko 3-4 milijardi. Da se ne laže. A da ne pričamo o tome, satovi pokradeni. Napravljena izložba da bi se svi satovi. Evo sad je jedan pronađen u Parizu, deli se prodavao. Ali taj sat je prodat već pre 5-6 godina i pisale su sve novine. Najskuplji sat koji je prodat za 3.250.000 švajcarskih franaka na aukciji u fabrici. Znači, neko je odavde to prodao. Sad je država prvi put reagovala na to.
ne znam šta će dalje biti, ali to su satovi koji su pokradeni sa izložbe tu u sred grada. A da ne pričam koliko je pokradeno iz muzeja, koliko pušaka fali, koliko... Ne postoji ni jedna stavka koja je kompletna. Ja sam postavio pitanje u Skupštini svih tih stvari koje znam da nedostaju. Dobio sam odgovor od ministra unutrašnjih poslova. Našli smo čoveka koji je iz muzeja ukrao pištolj. To su sve novine objavile sutra dan. A šta je sa ostalim poklonima? Šta je sa nekim činjenicama? Evo, na kraju, pitanje, da li očekujete da ćemo možda jednog dana čitati i memoare Jovanke Broz? Da li su oni samo sklonjeni ili su uništeni? Ja se nadam da nisu uništeni. Ja se nadam da postoje. Međutim, u celoj ovoj situaciji gde se non stop spominju Tito i Jovanka ovo ono i sad je pitanje koliko će politika to dozvoliti da se to objavi. Ali mislim da će to jednog dana da se objavi. Isto kao što se ovo sad objavljuje stalno neki memoari o Titu, memoari o Jovanka, ovo ono, ali uvek čekaju da svi učesnici toga umru. Ona knjiga od onoga Senčića, kako se zove, njihovi dani, šta ja znam, kako... Ja sam bio na promociji te knjige gde neistine 50%. Ja sam, nije znao da sam ja u sali. Jer mene je doveo sa Cetinja, koji je štampao knjigu. I onda su upalili reflektor prema meni i kaže, e sad da čujemo šta vi imate da kažete. Pola sale su pobegli. Ti što su diskutovali su pobegli i to nisu pobegli stojeći, nego ovako pored siceva. Znači... Vidjet ćemo kako će se stvari razvijeti. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste i ovog jutra izabrali baš Happy televiziju da se budite i razbudite uz naš program. Hvala Guto. Hvala i tebi. Mi se vidimo i sutra u isto vreme počinjemo. Želim vam lep, prijatan dan, iako vetrovito, iskoristite ga na najbolji mogući način.